poczuctwo upgrade'a. To je nova greška. Nisam siguran. Potpuno sam zbunjen. Oprostite, hoćete li mi reći kad će biti gotovo? Bićemo brzi, još malo pa gotovo. Ne brini se. Zdravo, Limo. Da li je X spreman? Ne baš. Na pola puta smo sa reinstaliranjem. Biće gotovo za tili čas. A onda će X biti snažniji nego ikad, zar ne? Da. Sjajno, bio je malo zabrinut. Vidi, znam da je obojici bilo teško, ali veruj mi, X će biti dobro. U redu. Šta? Ali to je šašavo. Kako ćeš da ubediš tobote da napadnu drugog tobota? Ma hajde, stvarno ćete joj dopustiti, neće uspjeti, jednostavno neće. A sad, kog tobota prvo da odaberemo? Razumite se, obmanuće vas. W. Ha, stvarno? Misliš da je to tako lako? Ha, pa iznenadit ćeš se. Zašto njega? Jednostavno je. Potreban nam je jer može da leti. To ima smisla. Ja, ne mogu da verujem šta čujem. Zaboravite, zašto ne dozvolite meni da ovo reši? Tiho, molim vas. Kako mislite da namamite tobota? Zdravo. Ja sam Timi. Drago mi je. Timi je stigao. Zdravo, sine. Ručak je gotov. Hajde, idemo na igralište. Zdravo, zovem se Dig Dog. Šta? Ne sjećam se da sam dodao psa. Stvarno? Ovdje sam milion godina. Ne smijem da pričam sa strancima. Nije pametno, znaš? U pravu si. Zdravo. Čekaj. Ne zanimati ga. Hajde da gledamo klipove s mačkama. Šefe, više mi se dopada prethodna igra. Veoma je važno da se sprijateljim s ovim igračem. Kako to? On je brat Dabrljevog pilota. A Angela je rekla da će nam pomoći da uhvatimo tobota. Hoće li upaliti? Kako bih to znao? Pitaj Angelu. Ha, zašto ste izabrali psa za avatar? O čemu se radi? Da, Didog? To nije cool ime. Previše se trudite. To ti misliš. Deca vole pse, a ja ih besprekorno glumim. Morat ću da napravim novi kostim. Glumu shvatam ozbiljno. Možda i suviše preozbiljno. Morate da mu privučete pažnju. Da vidimo. Svi vole besplatne stvari. Možete ljudima da dajete poklone u igri. Aha, tako je. Da. To će biti moj poseban trik da bih mu se svideo. Zdravo, sinko. Kako je slučajno? Želim da razgovaram sa tobom. Skloni se, molim te. U redu. Samo sam želeo da znaš da si propustio poklone. Bilo je božanstvenih. Poklone? Ja sam uglavnom prvi igrač koji saznao za to. Verovatno nisam video poruku. U redu je, ne brini se. Imam pregršt stvari koje mogu da ti poklonim. Ne volim da čuvam gomilu poklona u magacinu jer me to usporava. Wow, stvarno? Uradit ćeš to? U redu, hajdemo onda. Strava, divne stvari. Hvala, Didog. Zar ova igra nije zabavna? Jeste. Vidimo se kasnije. Idem u centar grada. Danas? Misliš o stvarnom životu? Čekaju me štandovi sa brzom hranom. Strava, možda krenem i ja. Ali kako da te prepoznam? Biću u kostimu psa. Imaš kostim? Sjajno! Eto, wow! Zar ne izgledam savršeno? Siguran si da je ovo neophodno? Molim te, ja sam ozbiljan glumac. Možda čak i osvojim nagradu za ovo. Ako tako kažete. Hej, gospodine, vi ste Didog? Pogodio si. Ta-da! Wow, isti ste kao video igri. Zar nije sjajno? Imam loše vesti. Svi štandovi su zatvoreni. Stvarno? Pa šta ću onda jesti za ručak? Nećeš biti gladan. Didog vodi na klopu. Ajdemo, idemo. Znam gde služe najbolju picu u gradu. Bomba je. Odmah ću da nas odvezem. Ha. Čekajte!
Deco, poslušajte važan savet. Ne idite nigde sa strancima i ne razgovarajte sa njima na internetu. Hej, D-Dog, jesmo li stigli? Ne, samo se strpi. Eno su Zero i Limo. Eno tamo, Pile pokušava da pređe ulicu. Samo želim da se pozdravim. Hej, Limo! A? Timi, gde si krenuo? Hej, ne maši. Čekaj malo, to je Diluk, u kostimu psa. Timi, čekaj! Zero, prati ih. Spreman. Dobro, Zero, transformacija! Moram da pozovem Ejtana. Tu sam, dobro si, šta se dešava? Timi je sa Dilukom, Limo ga je video. Sobote W, transformacija! Baš ništa ne menja. Takođe. Raja ne kori? Ništa. Bićemo na oprezu. Bila sam neko vreme kod igrališta. Ni traga od Diluka i Timija. Nastavimo potragu, drugari. Automobil! Zanemarite. Pogrešna boja. Korisnik trenutno nije dostupan. Molimo vas, ostavite poruku. Ej, Timi, ja sam. Kada dobiješ ovu poruku, pozovi me s mesta, u redu. Kažem ti. Nema razloga da se brineš za mlađeg brata. Čitav tim Tobota ga traži. Znam, hajde da požurimo. Dilane, neke vesti? Ne, još ništa. Ali sam siguran da ćemo ga uskoro pronaći. Čestitam, nisam verovala da ćeš ovo uspeti. Ali jesi. Pa imaš sreće što sam genije. Nisam nikada sumnjao u sebe. U redu, šta je sledeće? Dobro, nemoj da mi kažeš, baš me briga. Manje posla za mene. Bolje me pusti. Bićeš u nevolji. Ne bih rekao. Zato što si rekao da brata baš briga gde si, hajde to da proverimo. Rekao si da nema vremena za tebe i da samo želi da bude heroj. Pa ne brini se, uskoro ćeš i biti heroj. Pa moj brat i njegovi drugari pronaći će me i bit će ti žao. Stvarno? Dakle, trebalo bi da znaš da ja znam šta ti znaš o svom bratu i njegovim drugarima. Ne znam o čemu govoriš, zloćo. Mislim da znaš. Toboti. Rekao sam to na glas. Mislio sam... Ti si Diluk. Ti mi se ne bi okrenuo protiv nas, zar ne? Verovatno ne prepoznaje Diluka. Nejtene, javi se. Halo, ko je to? Da li je to gospodin Nejtan? Diluk, znam da si ti. Ja nisam Diluk, nego samo malo Dinok, valjda, jel tako? Pa, gde sam ono stao? Nećeš me prevariti, želim da razgovaram sa Timijem. Žao mi je, ne želim da razgovaram sa tobom. Možda hoće da mu donesem veliku picu? Šta? Šefe, zar ne bi trebalo da spomeneš W-a? Hej, sve u svoje vreme. Nikada mi ne dozvoljavaš da se zabavim, zar ne? Gladan sam, u redu? Šefe, gledaj! Zaboravi. Slušaj, slušaj pažljivo. Timi kaže da je njegov red da bude pilot Tobota. Želi da mu predaš W-a ili će nam otkriti sve vaše tajne. Pre nego što si išta desi, želim da razgovaram sa Timijem. Daj mu telefon. Sjajno, neprestano pita za brata. Ne radi to, moraš da glumiš, pretvaraj se da si Timi. Probaću. Želi da se nađete kod parka u podne. To nije on. Hej, Diluk, halo. Evo plana, sateraćemo ih, podelit ćemo se u grupe i sakrićemo se na ovim lokacijama. Jedna grupa će biti na ovom izlazu. Suština je da se pobrinemo da ih uhvatimo. Biće nam potrebno vreme da ubedimo Timija da se vrati kući. Tačno tako. Neće postati zlikovac ako se mi pitamo. Tako je, Kori. Uz pomoć Tobota ponovo će ceo tim biti na okupu. Pozvala sam policiju kao podršku, u redu. Zvuči kao dobar plan. Nejtene, šta misliš? Za sve sam ja kriv, drugari. Učinio sam da se osjeća odbačenim. Pa jedino je ispravno da tim upravlja W-om. Odreći ću se Tobota samo da se vrati kući. Moj brat ne želi stvarno da radi za Diluka, zar ne?
Naravno da ne. Ne brini se, sinko. Sve ćemo ispraviti. Pronaći ćemo drugi način. Dobro. Nadam se da ste u pravu. Zašto još uvijek nosiš to smrdljivo odelo? Jer još nisam završio i život psa je jednostavniji. Gospodine Holmese, gdje držimo pseće poslastice? Treba da ih spakujem za usput. Mirni, nećete nam biti potrebni. Ovo nije dobar trenutak s obzirom da je X na popravci. Pratio sam sve greške od samog početka i izvršio prepravke. Odlično. Proveo sam čitavu noć koordinirajući i iscrpljen sam. Pa mislite da ću uspjeti ovog puta? Naravno da hoće. Sa mojim ispravkama, Franklinovim izmenama i tvojim novim softverom za kontrolu, ne znam šta bi pošlo po zlu. Moj prijatelj iz kugla ne želi da časka. Mislim da ću mu samo reći da sam trenutno zauzet. Igram tek u 5 sati. Instalacija završena. X, pokušaj da se pokreneš. Naravno. Dakle? Izvinjavam se, ne mogu. Pokušavam, ali ništa se ne događa. Boga moj! Jedna čekam! Prišuljit ću se kao ninja i pokazat ću bajke robotima svoje Sonic iznenađenje! Niko se ne poigrava sa mojim timom i izvuče se. Upotrebit ću smazavanje da ih potpuno onesposobim. Kao što vidite, tim se priprema za naredni zadatak. Operacija spasavanje Timija. Hajde da im pričamo i saznamo šta smeraju. Možete li nam reći kakav je današnji trening? Priznaću vam. Za sad samo igramo igru Čudovište koje golica. Dosta, rekao sam dosta. Ne želite da krenem? Ali zašto? Nećemo se sastati sa njima ovog puta. To smo rekli da bismo zbunili Tobote, a to je deo većeg plana. Pa kakav je plan? Dosta sa pitanjima. Evo tvog uputstva. Zed i ja smo zauzeli most u slučaju da žele da pređu. Dobro, a mi ćemo paziti da ne prođu kroz park. Sve ulične kamere su neprestano uključene. Ostaje nam put koji vodi ka zapadu i čitava kanalizacija. Kuda želiš da ideš? Kanalizacija. Ako imamo posla sa ljigovim zlikovcima, to bi im bio put za bekstvo. U redu, to je rešeno. Dolly, hajdemo na poziciju prilaznog puta. Ne brini se, u redu. Obećavam da ćemo sigurno uspeti. Mnogo vam hvala, drugari. Vi ste najbolji tim na svetu. Ups, izvini. Dobro, na poziciji smo. Samo još da zlikovci naiđu. Tiho. Nitane, misliš li? Nisu ovde. Neće doći. Budi strpljiv i zapamti, šta god Atini sad misli, znam da će na kraju biti na tvojoj strani, u redu, baš kao što znam da mogu da računam na druge Tobote, jer smo kao braća. Mislim da si u pravu. Da, šta hoćeš? Slušaj, nalazimo se na uglu druge avenije i ulice Borova. Čekaj! Kori, nova lokacija. U redu, stižemo odmah. To je to, W. Samo pravo. Ha? Gde si? Još jedna mala izmena plana. Morat ćeš da se okreneš. Nađemo se na ulazu glavnog parka. Šta? Sad želi da ide u park. Zašto je tako naporan, čoveče? Dolly, šta se događa kod tebe? Nešto novo? Vidiš li šta? Na poziciji sam. Ništa se ne događa. Obaveštavat ću te. Vidim da ne znaš da održiš obećanje. Ili si zaboravio da trebaš da povedeš W-a? Ne znam na što misliš. W je ovde sa mnom. Da, ali je transformisan. Žao mi je, sastanak je otkazan. Sljedeći put ga povedi u obliku automobila. Ne razumeš? Onda, dobro onda. Čekaj moj poziv sutra i nemoj da se glupiraš. Ovaj scenario je loš. Bolje da su me pustili da improvizujem. Veoma sam talentovan. Izgleda da ste ogladnili od svega. Naravno. Hej, imamo li sladoled? Mislim da sam ostavio nekoliko galetica u kontrolnoj sobi. Nathane, šta je sljedeće? Nisam siguran, ali neću samo da sedim i čekam na Dilukov naredni korak. Pretražimo grad zajedno, ali prvo...
moram nešto da te pitam. Dakle... Šta to? Razmišljao sam o tvojoj ideji i mislim da si pravu. Odlučio sam da se predam. Šta? Ali ne možeš! Timi kaže da je mnogo ljut na sve vas. Ja nikad nisam učinio ništa da ga naljutim. I zašto se W čudno ponaša? Šta da radimo? To ne liči na Timija. Nastavit ćemo potragu. Pozvaćemo Lima i Franklina. Možda je X spreman da pomogne. Moj dnevnik iz fizike. Ryan Char. Praviš X u društvo? Ej, jesi li uspeo da otkriješ problem? Uskoro. Zašto ne nastaviš da čitaš? Potom imamo kosu ravan koja je uvek uzbudljiva. Molim te, prestani! Zašto ne uspeva? Ja ne razumem zašto neće da radi. Mislim da je virus. Ali pronašli bismo ga. Slažem se sa Franklinom. Nema tragova. Moram da krenem. Ti mi je pitao za mene, zar ne? Mogu da ga ubedim da se vrati kući. Ali kako planiraš da pobegneš sa njim? Ne zaboravi. U prednosti sam jer mogu da leti. Nisam siguran. Hajde, veruj mi. Obećavam ti da će plan uspeti. Sve je spremno. Hvala, Holmse. Ne verujem joj. Kako to da joj sve uspeva? Da pogledamo šta ste pripremili. Timi i dalje ne želi da te čuje. Dovedi W-a na parking pored mosta. Nacrtaj se za pola sata. Krećem.